Evo. Vina me je naterala da snimam video. Kaže da je kratko pitanje. Evo, čekaj samo. Jebote, ako ovo kratko, ono... Čuti! Nekih 800 redova. Ne, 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 ovo je... Da, ovo je još kraće. Kaže, vina divna si. Divna sam. Ja. Kaže, čekaj. Čuti. Kaže, vino divno si, ja imam najbolju drugaricu koja se nekako pretvorila u neku sasvim čudnu ličnost. Uvijek je nešto nije dobro, glava, želudac, ovo ono strašno. Volim je, ali počinje malo da me guši. A šta kažeš, ja joj ne mogu pomoći. Svako u sebi treba prvo da pomogne. Zamisli da joj kažem, slušaj, nemoj više da kukaš, to je tako ružno, naljutila bi se. E, to je istina, znači ne možeš ljudima džabe. Znači oni odmah ono kao... Da, ono prva reakcija, ono kao, što si tako agresivna? Da, kao što ti tako se ljutiš? Što se ljutiš, Bože, samo kažem. Brate, maltretiraš me, razumeš, danima ne mogu da živimo, to je komentara negativni, što se ljuti. Kaže, dalje, zasad neka bude na starom, to je po starom, ali ako nastavi ovako, uhvatit ću ja tutanj, jer se i sama borim za svoje zdravlje. A kada smo kod toga, desilo mi se juče da mi je tokom meditacije leva noga odjednom odskočila u stranu, da li je to normalno? Da, i počinju udovi da mi trnu, to je skroz cool, opuštaš se u meditaciji, opuštena. Još nešto vina, evo ti pitanje za tebe. Kaže, ako možeš pričati o tome kako se naočar oslobodio tvoj Ivan. Ja nosim naočare, ali bih volao da postanu prošlost. Radim afirmacije i trudim se da vizualiziram kako odlično vidim i nastavit ću. Idem po stolicu. E, to je tajna. Šalj. E, nije tajna... Ali je vrlo povedljiva. Da. Afirmacija. Ovo ću reći samo tebi, ali nema nikom da kaže. Ovo, pa, fora kod očiju je, to sam ja tek naknadno saznao, kada sam već, prošao je dosta godina, da nisam ni nosio naočare, ali... Kad si progledao. Sam, da, pročito sam između ostalog jedna knjiga, ima, mislim da je mi imam, ne znam da li smo nekom dali, ako se ne... Mislim smo dali neko. Može kod leti. Ona kako se osloboditi naočare. Tako nešto se zove. Ne mogu sad se sveti tačno. Kod leti. Dobro, nebitno. Knjiga se zove kako skinuti naočare, kako se osloboditi naočare, tako nešto. Evo ga, našla. E, daj. Da li su vam naočare, idu u oči, da li su vam zaista potrebne, jel? Da. E, između ostalog i u toj knjizi sam pročitao nešto, a to je da ima jedna caka uopšte u toj cijeloj industriji očnog vida ili ti optike, a to je da kao prvo cijela ova sadašnja optika se bazira na tome da je oblik očne jabučice nepromenjiv. I fazon je što u stvari očna jabučica treba bude, a stava me ova kamera buja, treba da bude savršeno okrugla, jel? Ako je previše uzana, onda si dalekovid, ako je previše široka, onda si kratkovid, ili obrnuto, nije ni bitno. Poenta je da ti moraš da imaš savršen oblik očne jabučice, znači bude skroz kao sverica jedna, i onda ono sočivo koje se nalazi na očnoj jabučici, ovaj, mislim da tu ima neki slika. Poenta je da taj oblik može da se promeni, što se kosi sa svim onim što sadašnji optičari, lekari i tada govore o očima, a to je da takav kakav ti je oblik očne jabučice, a to ne može se promeniti. Ma nije bitno. Ja sam asistent, ja ću da promeniti. Nema, ja sam najbitno. Ovaj, da, sad je ilustraciju za taj oblik i to. Za oblik te očne jabučice je zadužen očni mišić. Taj mišić je nešto što prouzrokuje da ljudi, recimo, koji stalno, znači nije bitno sad da li gledaš recimo u ekran, da li u kompjuter, ili bitno je samo da jako malo menjaš fokus.
A menjati fokus znači recimo gledati u nešto što ti je jako blizu, pa pogledati u nešto što je daleko, pa pogledati u nešto što je blizu, pa pogledati u nešto što je daleko. Znači, ako stalno baviš se nekim poslom koji zahteva da stalno gledaš u jednu tačku, tebi taj očni mišić zatupi. Znači, opusti se. I kad se on opusti, očna jabučica promeni oblik. I time, ono, ljudi kao koji puno rade na kompjuteru i bla bla, počne nose naočare, jel' tako? E. To? To je to. Samo da imamo ovaj malo neki. Nema druga slika, samo tako. Za optički, ne. Aha, ovaj pogled od gore, kao. Zenica, bla bla. A ne, bitno, ono, to je sad ono kao više naučno. Znači, ovo je kakve biste gledali od gore. Znači, ovo je, ovde je zenice, ovo je sočivo, prirodno naše sočivo, jel? Koji možemo da, i u suštini, ne mogu se snađi. Kamera ti stoji obrnuta i motam ruku, ono... Inception. Da. Uglavnom, poenta je sledeća. Taj mišić može se dovede u red. Meni se to desilo sasvim slučajno, da tako kažem, pošto sam se bavio poslom na kojem sam bukvalno, kao radio sam u nekoj vrsti obezbeđenja. Daj, ne, seri. Pa jeste. I uglavnom, posmatrao sam, znači... posmatrao sam zvezde. Te pucam. Posmatrao sam na ulici ljude. Ja neću smijeti, neću snimati video. Dobro neće, evo dobro, zvezam se. Baš ozbiljno pričam, ono prekinut ću, mislim, ako nećeš da snim, ja neću snimati. Okej, evo dobro. Zvezam, šta ti je smiješno sad? Ništa, okej. Jebote, ono, mislim. Ajde, ajde, samo ti pričam. Znači, poenta je da sam... gledao ljude, ono, na ulici. Znači, ko prolazi, šta i tako dalje. I da bi to, ono, radio kako treba, znači, gledao sam ljude koji su već prišli, a i gledao sam ljude koji se nalaze, tipa, ono, tri ćoška od mene. Tako da, pošto sam stalno menjao fokus, gledao sam i blizu i daleko, blizu i daleko, i to sam radio, ono, tipa 8 sati dnevno, to mi je jako pomoglo u tome da se taj mišić vrati u formu. Znači, to je bukvalno kao da buildujete taj očni mišić. Da odite ga u formu. To i u ovoj knjizi ima dosta vežbi koje sam ja radio potpuno nesvesno. Jedna od tih je ta da menjaš fokus. Znači, uzmeš recimo, gledaš u monitor pa pogledaš u nešto što ti je malo daje. Možda čak i na ulici. Ako imaš prozor negde blizu. Znači, bukvalno je bitno samo da menjaš taj fokus. Ali to, znači, nije to ono kao ja uzem kao 5 minuta vežbam i to je to. Znači, to je nešto, brate, što moraš raditi sat vremena dnevno ili 2 sata. A možda je čak i bolje na, ono izaći u šetnju, pa onda svesno, recimo, pogledaš neke izloge, pa pogledaš dalje niz ulicu, ili ako si u prirodi, pogledaš neko drvo koje ti je skroz blizu, ili travu, onda gledaš malo horizont. Znači, moraš da vežbaš, tako. Znači, poenta je samo da vežbaš, da vežbaš. Inače, ja se time bavim jednu godinu dana. A ja sam mislila da ćeš da kažeš šta je, pa mi je to bilo smiješno. Znači, utič. Znači, jednu godinu dana, ovo... ne smem da odajem. Neka vrsta obezbeđenja, ne bitno što. I ja sam radila to. Ja, ti si visila pa ja sam, mene. Ja sam gledala... Aj, čuti, ono imam stream, priča. Ja sam gledala u tebe dok si ti gledao u ljudi. Dobro. Druga bitna, drugi bitan faktor za to je da oči morate da izlažete suncu. Znači, sunce... ili jaka svetlost. E sad, jaka svetlost. To je, ima ovde u ovoj knjizi baš ekstra objašnjeno, još jednom ću pokazati koja knjiga. Znači, ima u ovoj knjizi ekstra objašnjeno kako taj efekt može se postigne i s nekim lampama i tako dalje. Znači, kreneš od neke najslabije sijelice i žmuriš i staviš tu lampu i onda bukvalno ti oči upijaju tu svetlost. I to je jako bitno zbog ne znam čega, ali u suštini najbolje je na suncu. Jer to što sam ja radio je bilo na ulici, na suncu, provodio sam napolju jako puno vremena, znači bio sam da, ceo dan, na, dan da, bio sam na dnevnom svetlu, menjao fokus i to je nešto što je bukvalno ono, meni od dioptrije plus 3 doveo do toga da ne nosim uopšte naočare. Da.
Ali kad je bio mali, znači od treće godine nosio cike? Da, da, možda i ranije, ali ajde recimo od treće. Znači od treće do 20. sam nosio ove naočare. Šta sam još htela da kažem? Da, htela sam da kažem da inače ja sad već duži vremenski period se bavim ovim programiranjem i bukvalno zadnjih 4-5 godina visim jako dugo na kompjuteru dnevno i to mi je i posao, znači, i nikad nisam imao više problema sa vidom, tako da jednom kad dovedeš taj vaš mišić u red, mislim da u suštini se to više ni ne vraća. A i ako se vrati, opet možeš da radiš te vežbe. I, znači, u suštini, svetlo, dnevno svetlo, sunce je odlično, što više vremena provoditi. Znači, ne neki sun gazing i čuda, nego baš ono samo biti napolju na suncu. I nemojte nositi naočare za sunce, ja ih nikad ne nosim i neću ih nikad ni nositi. Zato što ako oči ne mogu da vam, mislim, Vina nosi, ali dobro, ona ne slaže se sa mnom. Ja sam camp whore. Da. Sertifikovan. Fashion week. Ja ne nosim zato što ako oči ne mogu da vam podnesu sunce, znači da vam oči nisu dovoljno naviknute na svetlost. I ako vam je jako sunce napolju, nemojte ovako da... nego trepćeš, razumeš, trepćeš samo dok ti se oči ne naviknu. I to je to. A ako vam baš jako smeta sunce, mnogo je bolje da nosite neki kačket, znači ili šešir ili nešto što će vam malo zakloniti oči baš od ovog direktnog sunca, ali opet vam ovo sunce koje se odbija od zgrada, od, ne znam, ovo kako se... Od staklo? Ne, ne. Od staze, brate, pod ono. Asfalt? Pa nije pod ono. Ne. Asfalt? Da. Beton? To. Behaton ploče. Behaton ploče. Novosadski ponos. Ja, majko mila. Uglavnom, znači, što više sunca, što više menjanja fokusa i bukvalno, ako i radite u ofisu nekom, znači u kancelariji i buljite u komp ceo dan, nek vam bude navika da, recimo, na sat vremena odvojite jedno 5 minuta da malo gledate kroz prozor, pa da menjate fokus, ili ako nema prozor, da pogledate neki zid koji je u prostoriju koju radite najdalje. Onda pogledate, ne znam, 100 od kolege, pa u vaš ekran i tako, znači, bukvalno menjaš. Menjaš fokus, malo zadržiš tamo, malo pogledaš vamo, malo vamo. Znači, samo je fora u tome da u suštini obezbediš neku aktivnost za svoje oči. Kolega kao, je ti dobro, brate. Kolega kao, nešto me čudno gledaš, ti kao. Kažeš mu sun gazingujem. Znači, koliko god da... Inače, prošao sam i nakon što sam naočare skinuo, prošao sam onaj kao test za vozački, gde se testiraju i oči. Između. I to je sve prošlo okej, okay, znači nisam imao nikakve ono... Nisu me provalili, ono, da, kao, a ja kad sam bila mala, u stvari, ko je to bio razred? Nosila si naočare. Treći razred. U džepu. I išli smo, ono, kao onaj sistematski pregled, i rekli su mi da moram nosim, a znaš ona tabla, jo, kako mrzim tu tablu, ono nešto sitno, brate, to ne bi ti video ni robot, razumiješ šta piše. I onda su mi rekli da moram da nosim naočare, i moja pametna mama, hvala joj na tome, ono, bit će joj večno zahvalna. I rekla, ma nema ni pojma šta vidiš ti dobro, sine, nema šta da brineš. I nije mi dala da, da mi naprave naočare, tako da sam i od tad nikad nisam imala nikakvih problema. Da, inače, jedan vidim. Od problema s tim, kad nosiš naočare, jeste što... Iskriviš, ono još više. Da, time samo još više uspavaš taj mišić koji bi u stvari trebao da se oporavi. Prava reakcija na te neke male dioptrije tipa 0,5, ono, 1 i tada ne, ni uopšte da se nose naočare, nego bi trebali da vam naprave neki program vežbi koji treba poštujete. E sad, ima tu jedan jako bitan faktor, a to je da jednostavno sve zavisi od tebe. Znači ja mogu da ti ispričam, mogu da ti nacrtam, mogu da ti napišem 200 knjiga o tome,
Ali ako nisi ozbiljna u tome ili ozbiljan, nećeš to nikad uraditi. Znači, rećeš da, da, super, radit ćeš dva dana i zaboravit ćeš za to. Ali pa ja, kao i sve u životu. Pa kao i sve u životu. Ali ovaj, recept je jako jednostavan i ono ljudi obično očekuju neke, ne znam kakve magije i ne znam šta da je potrebno da bi ovaj, nešto postigao, a fore što je većina stvari jako jednostavna i baš u toj jednostavnosti ljudi pomisle kao, ja, ovo ne funkcioniše, ma de to može tako lako, daj mi bre nekih 800 koraka koje treba da uradim dnevno, onda ono, znam da sam se potrudio. Ma nije uopšte u tome fora, znači jako je jednostavno i ovaj, šta, ništa, to je to. Bog te, 15 minuta. Znači, sunce, menjanje fokusa, ono, nemojte nositi naočare za sunce, zaštitite oči, znači, s nekim šeširom, knjiga je tu. U ovoj knjizi isto ima još dosta nekih vežbica i tako dalje, koje ja ovde nisam spominjao, ali u suštini, meni je ova jedna jedina bila dovoljna da, samo što kažem, znači, ja sam imao tu sreću, da sam godinu dana radio posao gde sam, ono, ne znam, možda je bilo više od 8 sati dnevno. No, po cijelo dan smo bili. Pa ono, bilo je 10-ak, 12 sati možda. Ne bi, uglavnom, eto, znači imao sam tu sreću da sam imao takve okolnosti da mogu baš intenzivno da vežbam to. Što mi friza, ono, brate, kao da sam ispao iz voža. Pogledaj, 16 minuta, piše, stjeka sam ovo 5 minuta. A inače, nije teš koliko sam morala da ga namolim da sene sam. Ja kažem, ajde, samo 5 minuta. Ajde, čuti, brate, bit ćeš duži vidi. Uglavnom, šta se teba kažem? Pa nabrao si ovo sve. Imao sam tu sreću, da sam radio takav posao i to je to. I zato, kažem, ono, meni je trebalo godinu dana sa tim i to nije nešto što možeš preko noći da postigneš i kontam da ono... Ali je moguće. Treba bar godinu dana. Ovaj, da se postigne to, eto, to je to. I još jedna stvar, a to je da recimo ja, pošto meni je bio dosta slab taj očni mišić na ovom desnom oku. I ovaj, bukvalno mi je oko onako malo šetalo, ono, kada ovaj... Stvarno? Da, kada ono, sam umoran ili tako nešto, znači skroz mi se ono, ovaj, to sad ne mogu ni da uredim, ono, a mogu sam, ono, kao kad sam htio. Ovaj, da mi, bukvalno samo ovo oko mi ovako ode, znači na ovu stranu, malo. I onda moram ono kao da zažmurim, malo da mi se to vrati. E, to sam htela kažem, kad skinete naočare, recimo, nećete sad ništa raditi, skinete naočare, nešto gledate, nemojte dozvoliti da vam oko tako šeta. Znači, osjetiš taj umor u očima, ali fokusiraj se, znači možeš da se fokusiraš, da nateraš taj mišić da radi. Znači, ne daj oku da šeta levo-desno, nego bukvalno se fokusiraj, ono, nateraj taj mišić da proradi. Znači, nateraj da ono, stoje ti oči normalno i da gledaš u tašku koju želiš. Možda će ti biti mutno, ili, znači, neće ti biti odmah jasan vid, ono, ali najbitnije je samo da oči kontrolišeš i da gledaš u tu tašku koju želiš. Ako možeš da izoštriš, možeš, ako ne, ne, to nije toliko bitno, to će ti vremenom doći. Znači, dobro je vežbati tako i bez naočara. Jednog dana, Ivan je ustao i naočare mu više nisu bile potrebne. On se okrenuo prema meni i rekao, Vina, meni smetaju ove naočare. Ne da mi nisu bile potrebne, nego su mi bukvalno smetale. Smetaju znači, mi. Ono, nisam video dobro sa naočarom. Ja kažem, rekao, a bilo, a nije to bilo tako odjednom, nego bilo je već ono, jedno mesec dana da tako, malo, malo, pa nešto ali niste mi... to ni kontao. Da, nisam kontao, tek sad kad razmišljam. Bilo ono kao, ja, što mi nešto, znaš, smeta, pa malo skinem naočare, pa ono, znaš, opet ih stavim i bla, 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 bla. I onda na kraju je bukvalno došlo do toga što je Vina rekla, da sam rekao jedan dan, ono, ej, ovo stvarno mi smeta. Znači, nije fora da, kao, mogu skinem minut, pa da vratim, pa da mi je okej, nego bukvalno počeo mi smeta, ono, do tog nivoa, do tog stepena da ne Svata. Mogu da nosim, znači ne mogu više nosim naočare, da mi smeta kao ono, kad je ranije kad sam nosio naočare, pa neko uze moje naočare, kao ja, daj da vidi kako to, kao boli me glava, znaš. I ja sam došao do te tačke da je meni ono kao, e, kad stavim moje naočare, mene boli glava, koliko je mutno i koliko je neprirodan taj osjećaj, ono kao da te neko ono puku u glavu, znaš, ono, bukvalno, eto. Jasno.
ti kažeš dugačak video, pa ono, tema je takva da moraš da ispričaš. A nisam ja znala da si ti tako ozbiljan. Ja se zezam u mojim videima, ti ako to odgovorno shvataš. Možeš nešto kažem? Ništa, eto. Hvala ti, Neno, što si postavila ovo pitanje. Ove, pričali smo mi o tome u jednom, u onom videu kad smo pričali o bolestima, mislim da smo tato spominjali. Ali kao onaj Google efekt. Ove, imaš krunu. Ali ove, svakako, znači, kao i za sve, potrebno je vrijeme i da stvarno ono, se fokusirate, budete uporni. I moguće. Evo, on je ono se cvikira već koliko godina. A svi su ono... To ima već 10 godina. Ja prvo sam rekao, joj, Ivane, Bog te, pa nemoj da očoraviš još više, ono... kako to, kako da, tako skideš? Da, svi su mi rekli, ono kao... Da, da, to je sad, ali onda kao... Vratit će se još gore. Vratit će se još gore, otiće ti u minus, otiće ti u plus 100, otiće ti u podrum, ono, razumeš? A bukvalno ono, ne da još mi je bolji vid nego što mi je bio, zato što bukvalno tim nenošenjem naočara je taj mišić morao da radi sve bolje i bolje. Inače, još jedna stvar je, ne znam da li to ima neke veze sa šećerom ili sa krvlju ili sa Bog te pitačima, to je da mi se dosta dešavalo ono kad jedem, znači kad sam već prestao nosim naočare, kad jedem, da li onda mi ode krv u stomak ili mi se podigne nivo šećera ili šta god, i onda ne mogu da fokusiram dobro. Znači, bude mi mutan vid ono narednih minut dva, recimo, kad završim jelo. I onda mi se opet vrati na normal. Tako da ne znam kakve to ima veze, ali eto, čisto da se znaješ za taj. A dobro, ali da spomenimo još da tada, otprilike u tom periodu smo prestali da jedemo meso. Da, ono... To je sigurno uticalo. Verovatno. Tako da, bolje bi vam bilo budete vegan. Da. Ne, stvarno, tad je... Pa zbog veliki... svega, ono. Zbog kad je to bilo, 2000... Ne, a da ne ulazimo sad u tu temu, ono. 2004. ili 2005. Otprilike tako. Eto, to bi bilo to. Ništa, dragi moji, ako vam se sviđa ovaj video, lajkujte, subscribeujte se na moja tri kanala, glavni kanal, ovaj kanal odgovore na vaša pitanja i afirmacije. Nemaju ljudi toliko vremena, čovječe, idu da se subscribe. E da, smislila sam nešto što ću vjerojatno da uradim u budućnosti, a to je sljedeće. Znači, na glavnom mom kanalu ja ću skoro, uskoro ću imati 2000 subscribera. Kad budem imala 3000 subscribera, napravit ću jedno malo iznenađenje za sve vas. Mislila sam da je neki set knjiga, recimo od Abrahama ili od Louise ili šta ja znam, pa ću podijeliti nekome od vas, eto, kao poklon. Vidjet ću još tačno šta, ali to mi je danas palo na pamet. Eto, tako da subscribeujte se i to je to, vidimo se uskoro. Ćao!